Ovde je put između Rudne glave i Klokočevca. To je bio užas, rupa do rupe, krpljeno 60 godina. A danas izgleda, pogledajte, kao u Švajcarskoj i Austriji. Zato sam ponosan na našu Srbiju koja posle toliko godina može da vraća naše ljude u zemlju i koja može da pruži nadu ljudima koji ovde žive. Kao što vidite, ovde je bukvalno veličanstvena priroda. Samo je bilo potrebno da bolje radimo, da imamo uspešniju vladu, da verujemo u sebe, da vratimo pobednički mentalitet. I ovakvi putevi bit će normalnost svuda po našoj zemlji. Borit ćemo se i radit ćemo još više. Hvala ljudima, hvala svima i ovde na istoku Srbije i u cijeli Srbiji na velikom poverenju.